Pratite Dan uživo. Više od 1000 građana Niša protestovalo je danas zbog namere grada da aerodrom Konstantin Veliki ustupi republičkoj vlasti. Građani su na skupu ispred Skupštine grada podizanjem letaka simbolično glasali protiv odluke da aerodrom bude poklonjen državi. Uživo smo u Nišu, a o sudbini aerodroma razgovaram i sa novinarom danas, sa Aleksandrom Miloševićem. Dobar dan, dobrodošli u Dan uživo. Evo za početak, održan je danas taj veliki protest. Da li mislite da ima šanse da građani uspeju u svojoj nameri, odnosno da, kako oni kažu, odbrane aerodrom Konstantin Veliki? Pa šansa uvek postoji u nekom smislu, međutim mislim da u ovom slučaju na kraju će se završiti onim epilogom kakav je i unapred najavljen. Dakle, da će kada se sve stiša, kada ovi protesti malo prođu, taj talas padne, da će vlast na kraju uraditi ono što je htjela, to je da će Skupština ipak usvojiti taj predlog i prebaciti aerodrom Republici. Tako da, lepo što vidimo da građani reaguju, da je nešto u njima izazvalo bunt i da oni zaista prosto kao građani reaguju na to i pokušavaju da urade nešto. Međutim, nažalost mislim da ipak neće uspjeti to. Da li mislite da postoji mogućnost da gradonačelnik, odnosno da gradska skupština ne usvoji tu odluku? Na kraju, danas je, kao što sam rekla, u najavi trebalo da bude održana ta sednica, ona je odložena. Pa oni su tu sednicu odložili upravo zbog ovog talasa protesta, jer nekako sigurno ne bi mogli da usvoje u ovakvoj atmosferi gde imate 1000-2000 ljudi koji stoje ispred te skupštine i protestuju protiv toga, gde vi vidite da je celokupna niška javnost protiv jedne takve odluke da se nešto besplatno da republičkoj vlasti bez ikakve protivusluge gradu. Tako da je logično da su oni to odložili. Međutim, to što su odložili, ne treba misliti da su oni na to zaboravili. Ja sam uveren, ostavlja malu mogućnost, tako neće biti, ali sam ipak uveren da kada se stišaju ovi protesti, da će oni samo sačekati adekvatan trenutak i usvojiti u tišini tu odluku. Nastavit ćemo ovaj razgovor. Idemo sada uživo u Niš da čujemo više detalja o protestu koji je održan zbog aerodroma. Tamo je naša reporterka Gordana Bjeletić. Gordana, da čujemo tvoje utiske, kako je protekao današnji protest? Protest je prošao mirno, bez ikakvih incidenata. Glavni događaj bilo je to simbolično glasanje o sudbini aerodroma. Oni koji su došli na protest kažu da zaista veruju da sudbina aerodroma zavisi od toga ko je vlasnik, da li je to grad ili država, da od toga zavisi njegov dalji razvoj, samim tim i dalji razvoj grada Niša. I na ovom protestu ponovljena su pitanja koja smo i ranije čuli, zašto se ovako važna odluka tako brzo donosi bez ikakve prethodne rasprave, da li koncesionaru ili nacionalnom prevozniku razvoj niškog aerodroma predstavlja problem. Takođe, učesnici protesta traže da se objave ugovori i da se razjasni koliko je i da li je grad Niš uopšte državi dužan. Rekla sam da je glasanje bio glavni događaj i dobili su svi koji su došli na protest po 2 listića, ali svi su upotrebili samo taj jedan, bili su jednoglasni, dakle, oni su protiv toga da se vlasnik aerodroma menja. Gordana, da čujemo šta su građani poručili. Protiv sam zato što je ova vlast ponizila Niš, i ne samo Niš, ponizila je grad i građanstvo kao socijalnu kategoriju. Tu mislim normalno i ljude sa sela, oni su građani. Nije saslušala nikad njih, slušala je samo sebe i završće sa sobom, nadam se. Zna se, naravno, sve Nišlije treba da glasaju protiv preuzimanja aerodroma. Zašto mislite da to nije dobro? Pa to je jedina svetla tačka trenutno u Nišu, s obzirom da su ogromne fabrike koje su nekada radile u ovome gradu, kao što su elektronska industrija, mašinska industrija, Jastrebac, nijedna od tih firmi više nije u pogonu, odnosno vrlo malo rade, tako da je vrlo malo firmi koje mogu da doprinesu razvoju Niša, osim univerziteta koji doprinosi živosti grada. Imamo samo fabrike gde radnici, nekvalifikovana radna snaga, rade za 20-30 hiljada mesečno pod nenormalnim uslovima. Da, smatram da je to poklon i smatram da je dužnost svih nas kao građana ovog grada da stavimo do znanja da mi ne želimo da poklonimo nešto što je naše.
Gordana, šta su organizatori poručili? Da li planiraju da nastave sa protestima? Organizatori kažu da su zadovoljni i kako je ovaj protest protekao i time što misle da su uspeli da odlože tu odluku Skupštine grada. Najavljuju nove proteste, ali ne i tačan datum. Kažu da će protest biti onda kada bude zakazana sednica Skupštine grada. Njihov cilj je zapravo da utiču na odbornike kada budu donosili odluku. Apsolutno sam zadovoljan, protest se prošao u najbolje mogućem redu, sve je bilo kako treba, ljudi su pokazali svoju volju, skupili su se, jasno se videlo šta građani misle o davanju Niškog aerodroma republičkoj vlasti, tako da protest je prošao i ništa, čekamo da sledeću sednicu Skupštine grada. Hoće li biti i dalje protest? Kontinuirano neće biti, jer ne želimo da se umorimo, zavisi od sednice, kada bude bila sednica Skupštine grada, tada će biti protesti, čekamo ih opet ispred ove zgrade da vide koliko ima ljudi i da vide ljudi šta misle o tom glasanju. Gordana, predsednik Vučić juče u Mostaru je rekao da planira da ide u Niš, da, kako je rekao, da reši probleme. Da li ima potvrde njegovog dolaska? Za sada ne, za sada samo nezvanične informacije. Inače, već nekoliko dana prenosimo stavove samo jedne strane, ove strane koja je protiv te odluke. To je zato što se druga strana uopšte ne oglašava. Ne znamo da li postoji zvanična zabrana, ali nakon što je održan taj sastanak u Srpskoj naprednoj stranci u Beogradu, niko od čelnika gradske vlasti ovde u Nišu, pa ni sam gradonačelniku o aerodromu više ne daje nikakve izjave, o aerodromu više ništa ne govori. Dakle, da bi dobili odgovore na ta pitanja, čekamo da predsednik Srbije dođe ovde u Niš. Nezvanično se pominje da bi mogao da dođe u četvrtak. Takođe, nezvanično pominje se da neće doći sam, bilo i najava da bi tog dana ovde mogao da bude i veliki kontramiting. Međutim, iako u nekim lokalnim odborima kažu da se za tu mogućnost spremaju, ovde u Srpskoj naprednoj stranci to demantuju. Gordana, hvala ti na ovim informacijama. Čuli ste uživo našu reporterku Gordanu Bjeletić koja se javila iz Niša. Rastavljamo razgovor u studiju. Evo, kako vam se čini ovo što su građani rekli, da krenemo prvo od njihovih poruka? Pa jasno je da su građani potpuno nezadovoljni ovom namerom vlasti i da zaista žele da istraju u toj svojoj nameri. Meni je bilo zanimljivo ovo što je rekao jedan od organizatora ovde koji je rekao da neće protestovati svaki dan, da neće svakodnevno tu biti, da se ne bi zamorili, nego će kada bude sledeća skupština grada, da će oni doći tada i tada protestovati. Čini mi se da je to prilično razumna ovakva odluka sa tog stanovišta, jer su očigledno i oni svesni, upravo onoga što sam malo pregovorio, da vlast sada čeka da se spusti taj talas protesta i da onda u tišini sprovedu svoju odluku. Pa sada i oni u stvari žele da kontriraju tome tako da opet mogu da saberu dovoljan broj ljudi. Tako da to deluje kao mudra odluka sa njihove strane. Vidjet ćemo da li će biti delotvorna. Mislite li da je moguće da to prođe u tišini s obzirom da građani Niša ovako pomno posmatraju, kako oni kažu, oduzimanje njihovog aerodroma? Pa za sada u ovom trenutku ne. U ovom trenutku sigurno ne i moglo, zato je odložena ova sednica. Ali, kako vam kažem, kada prestane da se govori o tome, kada u centar medijske pažnje dođu neki drugi događaj i kada se nešto na nekoj drugoj strani desi, onda nekako ispod radara to može da se provuče i ja mislim da je to ta osnovna strategija na koju vlast računa, a sigurno računa i na to da će možda pokušati i uspeti u tome da preokrene stav javnosti nakon te posete predsednika Vučića koja se najavljuje i koja je pretpostavljeno zamišljena da bude neki veliki veličanstveni miting kakav već u kome bi se predstavilo da u stvari niška javnost ima neko drugačije stanovište od ovo koje vidimo sve ovo vreme. Šta ta poseta predsednika Vučića Nišu može da donese? Juče smo čuli vrlo kratko u Mostaru da on planira da ide u Niš da reši probleme. Da li je to mesto za predsednika države da rešava probleme aerodroma u Nišu? Pa mislim, to svakako, ako gledamo ustavno ovlašćenje predsednika Srbije, to nije njegov posao i to svakako nije njegovo mesto, ali mi smo sad već odavno navikli da poziciju predsednika Srbije ne gledamo u tim okvirima koji su definisani ustavom. Recimo, premijerka se skoro pa nije ni oglasila jednom, dva put možda po neku rečenicu samo o tome, a ona bi zapravo bila mnogo pozvanija da o tome govori.
Jasno je da predsjednik Vučić sada očekuje da kada se on tamo bude pojavio lično, kada on bude rekao šta tu treba ili mora da se uradi, da niko neće imati hrabrosti ili snage da se njemu suprotstavi i da on veruje u snagu sobstvene ličnosti, da će prosto eto tom svojom reću uspeti da Nišlije ubedi da treba da svoj aerodrom daju bez naknade Republici, da je to iz nekakvog razloga dobro za njih i da oni rade na štetu države i na štetu samih sebe time što žele da zadrže svoj aerodrom u svom vlasništvu i da ga razvijaju ovako kako su ga do sada vrlo uspješno razvijali. Kako se vama čini, kako vlast posmatra upravo ove proteste i glas naroda Niša koji smatra da ovo nije dobro rešenje za njihov grad? Koliko je političarima na vlasti važno ono što građani govore? Često građane pominju tokom izbora, vrlo slušaju šta imaju da im kažu. Da li bi ovdje mogli da prosto nađu neki način da poslušaju šta ti ljudi imaju da kažu i da prosto im daju neko jače objašnjenje? Ako govorimo u onom demokratskom smislu da političari treba da slušaju glas naroda i tako dalje, nažalost mislim da nemamo mi sad tu situaciju da će oni zbog želje naroda da se postupi drugačije od onoga što su oni zamislili nešto uraditi. Ono što mislim da političarima jeste stalo i u ovom slučaju mislim da su zatečeni time, to je ta, neću kažem sila, ali prosto jedna količina nezadovoljstva pobuđenog u narodu, u Nišu, tamo, dakle, protiv ove odluke. Mislim da su oni očekivali da ovo bude gotovo protokolarna odluka. Oni su preporučili Skupštini grada da to usvoju, oni će to usvojiti, oni će dobiti. To niko neće ni nešto naročito mnogo primetiti. I mislim da ovakve proteste i ovakvu reakciju uopšte nisu očekivali, da nisu mislili da će to na bilo koji način se naći u centru pažnje cele republičke javnosti, a ne samo Niške sada. Tako da u tom smislu mislim da se naravno političari plaše naroda, jer na kraju narod taj glasa za njih i oni sigurno ne žele da sada dodatno iritiraju taj narod, zbog čega su ovu sednicu i odložili, no i nisu imali nikakve zakonske prepreke. Oni mogu sada, sutra da usvoje, niko ih ne može sprečiti u tome. Ali prosto nijedan političar ne želi da pod ovolikim pritiskom javnosti da radi nešto suprotno svima. Tako da, eto, to je to. Hajde da se vratimo prosto nekoliko dana unazad. Kako vam se čine objašnjenja predstavnika vlasti, resorne ministarke o razlozima preuzimanja aerodroma u Nišu? Pa, prilično su kontradiktorni. Evo, ako se podsjetimo da je Zorana Mihajlović na pitanje da li je u koncesiji za aerodrom Beograd. Da li postoje bilo kakve odredbe koje se tiču Niškog aerodroma ili koje na neki način ograničavaju Niški aerodrom, odgovorila odrečno, rekla ne, nema ničega tu. Niški aerodrom je potpuno odvojeno pitanje od koncesije. A u istom danu smo potpuno nezavisno od toga imali predsjednika koji je rekao jeste, tako je. U koncesiji imamo odredbu po kojoj ako pređe 1 milion putnika Niški aerodrom, mi moramo se konsultujemo sa Vansijem, sa koncesionarom Beogradskog aerodroma. Dakle, to su dve potpuno kontradiktorne suprotne informacije, da ne kažemo da je neko od njih dvoje govorio neistinu u tom trenutku, jer ministarka rekla da nema ništa, a predsjednik je rekao tačno šta ima. Tako da je tu jasno da oni nisu bili sinhronizovani u svojim izjavama i da možda i to ukazuje na to da ih je ovo iznenadilo, ovolika reakcija javnosti. A što se tiče samih argumenata, pa ne čine mi se ubedljivim. Zapravo ja nisam ni čuo ni jedan konkretan ekonomski argument zašto bi sada taj aerodrom prešao u republičku vlast. Argument koji sada vlast sve vrijeme ovdje nama pokazuje, to je da s obzirom da su potrebna ulaganja Niškom aerodromu, a Niš sam nema novca da finansira ta ulaganja, nego to mora da uradi Republika, onda je u redu i onda treba Republika da uzme taj aerodrom. To je kao kada bi Republika zaboravila da je grad Niš i da su građani Niša također građani Srbije. Dakle, sasvim je logično da Republika ulaže u lokalne samouprave i da daje novac i lokalnim javnim preduzećima kada im je potreban. To uopšte ne znači da ta preduzeća treba da budu republička. Tako, to je jedan argument koji je potpuno besmislen. Šta prema vašem mišljenju, grad Niš gubi
ovim odlaskom, odnosno aerodroma koji više neće biti u rukama tog grada, nego prelazi u vlasništvo države? Pa, osim što gubi, naravno, samo vlasništvo nad aerodrom koji je sam po sebi velika vrednost i što gubi budući prihod od aerodroma, ono što on gubi to je kontrola nad samim tim aerodromom i nad njegovim razvojem i on sad tu čitavu kontrolu prebacuje u Beograd. A interesi Beograda, i to je u stvari ona ključna stvar oko koje je nastao ceo ovaj problem, interesi Beograda mogu biti potpuno različiti od interesa Niša, odnosno republička vlast koja je sklapala ugovor sa Vansijem, možda ima potpuno drugačije motive vezano za niški aerodrom u odnosu na same Nišlije. Nišlije imaju samo jedan jedini interes, to je da razviju svoj aerodrom maksimalno koliko mogu, da tu što više Nišlije, ali tako ima svoj posao, da tu bude što više putnika, što više turista, da se razvija lokalne ekonomije i tako dalje. Republika nema taj interes nužno. Republika za početak, kao što je rekao i predsjednik, ima taj limit od 1 miliona. Znači, kada oni stignu do 1 miliona, oni će usporiti razvoj aerodroma, što Nišlijama sigurno ne odgovara. Zašto bi neko usporavao njihovu firmu koja može da napreduje mnogo bolje? A to radi možda, znači mi ne znamo je li ugovor nije poznat, to radi možda upravo zbog Vansija, zbog toga što im je Vansi to tražio kako bi pristao na koncert koji opet Nišlije nemaju ništa. Upravo o tom ugovoru bilo je i reč u našem jutarnjem programu, naime o preuzimanju niškog aerodroma u Novom danu televizije N1. Govorio je i gost, poslušajte, odnosno savjetnik za strano ulaganje Milan Kovačević, poslušajte šta je rekao. Državno vlasništvo je ako je i grad, državno vlasništvo ako je i država. Država se čak oglasila da nije baš dobro upravljala sa Beogradskim aerodromom iz nepoznatih gradova da u koncesiju, tako da sve čudno izgleda. Ipak se ovdje radi, po mom mišljenju, samo preuzimanju upravljanja, a nažalost kod nas u javnim preduzećima, u preduzećima sa državnim kapitalom, ta preduzeća su najviše služila kao jedan dodatni resurs partiji na vlasti ili partiji koja želi da dođe na vlast. Tako da ja mislim to u suštini. Ali čekajte, samo da se pitam, ako je, kao što ste rekli, ako je država loše upravljala Beogradskim aerodrom, pa je dat na koncesiju, kako će onda upravljati Niškim aerodrom? Pa neće ni upravljati dobro, nije ni ideja da će sigurno dobro upravljati, nego ideja da se ne bi omaklo, da ne bi neka druga frakcija uzela prvo mjesto i odbor neki. Ovdje je veliki problem što kad je riječ o aerodromima, to je jedan veliki monopol i tu bi izuzetno pažljivo trebalo voditi računa da oni ostanu u opštem interesu, a opšti interes je da građani više putuju, jednostavnije, jeftinije putuju, da je prometniji taj aerodrom, da postavimo ponovno neka vrsta regionalnog centra. Kod nas se ništa ne radi sa prethodnom analizom, nego evo vidite, sad se otkriva i kako je sa Air Srbijom bilo, sve je bilo zaključeno, a ljudi koji su ipak dosta imali znanja i unutar samog JAT-a nisu ni malo bili uključeni. Kod nas uopšte ne postoji neka velika želja da se profesionalno uradi studija, pa da onda država odlučuje. Mi imamo inače državu koja krši jako mnogo propisa. I to je najneverovatnije da se događa, jer naša vlada može koji god hoće zakon vrlo lako da promijeni, jer ona više kontroliše parlament nego parlament nju. Nastavljamo razgovor u studiju. Jedna od tema bila je objavljivanje ugovora sa Vansijem, o čemu je govorio i gost Novog dana. Da li vi očekujete da bismo mogli da vidimo detalje tog ugovora u neko skorije vreme? Ne verujem. Iz vlade Srbije su nama, kada smo im tražili taj ugovor, čak i rekli da ugovor neće biti objavljen. Biće zapravo na jesen objavljen samo onaj opšti deo ugovora, dok će svi finansijski detalji i oni detalji komercijalnog odnosa biti i dalje sakriveni od javnosti. Tako da mislim da je potpuno sigurno da ćemo imati sličnu situaciju kao što smo imali sa svim ranijim ugovorima i Beograd na vodi i ranije oko Fijata i tako dalje. Tako da ne, to sigurno ne očekujem. Da li očekujete od vlade, odnosno od resornog ministarstva u narednom periodu da ukoliko dođe do usvajanja ove odluke u Gradskoj skupštini Niša o preuzimanju aerodroma, da prosto donesu neki plan da vidimo na koji način će se razvijati Niški aerodrom, odnosno kako će to uticati na aerodrom Nikola Tesla? Ili ne očekujete?
Plan razvoja Niškog aerodroma postoji, usvojen je prošle godine, pre kraj prošle godine. I to je plan koji je uradila, jel tako, na osnovu lokalnih rezultata koji su ostvareni. Taj plan je predviđao da će aerodrom koji sada ima nešto više od 300.000 putnika duplirati broj putnika tamo već negdje do 2020. Što je vrlo ostvarivo kod njih, jer ovaj menadžment je, koji je došao 2014. ovaj novi menadžment, je praktično od nula, od 1000 i nešto putnika, podigao aerodrom na više od 300.000 putnika. Tako da kada republička vlast kaže da mi ni u narednih 10 godina, ni u 12 nećemo stići do 1.000.000 putnika u Nišu, to je u priličnoj suprotnosti sa rezultatima koji su već ostvareni u tom Nišu, koji pokazuje veliki rast, koji i ove godine, prva tri mjeseca, ostvaruje također veliki rast od skoro 30%. Tako da ja mislim da je potpuno jasno da Niški aerodrom može da pređe tih 1.000.000 putnika u narednih desetak godina, a i da sigurno neće biti do onih 700.000, kako je rekao predsjednik, što nažalost ukazuje upravo na to da republička vlast u ovom poslu želi da ograniči razvoj aerodroma, da bi zaštitila, verovatno da bi zaštitila, jel tako, koncesionara. Iako je činjenica da Niški aerodrom u stvari najmanje putnika uzima od Beogradskog aerodroma. Oni uzimaju mnogo više putnika od Prištinskog aerodroma, od Skoplja, od Sofije i tako dalje. Oni su primarno su low coster. Tako da jako malo štete, šta je štete, ne štete, oni su konkurencija i razvijaju se time što svoje komercijalne usluge nude pod boljim uslovima. Ali jako mali broj putnika oni u stvari uzimaju od Beogradskog aerodroma, međutim to je očigledno dovoljno da se tu stavi neki poklopac na njih. Govorili ste o tome kako aerodrom, pogotovo ovih prvih par mjeseci ove godine, dobro poslu ide ka tom milionitom putniku. Interesuje me da li očekujete preokret u poslovanju aerodroma ukoliko on dođe u ruke države? Pa da vam kažem, dva čoveka su digla ovaj aerodrom na ovakve sadašnje grane. To su direktor aerodroma i direktor razvojne agencije Jugi, ministarka Mihajlović, ljuta zbog toga što oni nisu pristali da dupliraju svoje takse, je rekla da je to... To je bio onaj sastanak u kome su pisali Južne vesti. Tako je, što su pisali Južne vesti, takozvani tajni sastanak sa gradonačelnikom Niša, kada je ona rekla da su oni pod republičkom vlašću, mi bismo ih odavno obrisali. Pa ako mi znamo da su to dvojica ljudi koji su digli aerodrom od 1000 putnika na 320.000 putnika, a republička vlast bi ih obrisala, mislim da je onda prilično jasan odgovor šta bi bilo sa tim aerodromom kada bi prešao u ruke Beograda. Hvala na ovom razgovoru i što ste bili gost televizije N1. Ostanite uz nas, bila je ovo tema dana.